Prijatelja Pokoja. Bok, Pokojo! Bok! Vidi li netko od vas čime se to Eli igra? S lutkom! To je lutka! Lutka! Da, to je Elina najdraža lutka. Lutka! Mislim da Eli želi da joj nakratko pričuvaš lutku, Pokojo. Pokojo, što to radiš? Pokojo, možda ne bi trebao tako bacati Elinu lutku u zrak. Dobro, Pokojo, smiri se. Moraš samo Eli reći što se dogodilo. Možda će se malo naljutiti na početku, ali oprostit će ti. Eli, tu si? Slušaj, Eli, znaš ona tvoja lutka? O njoj... Pokojo, mislim da bi trebao reći Eli što se dogodilo. O, gle, evo Patoa!
O, što je to bilo? Stani! Eli, Pato, moram vam nešto reći. Što ćeš sada napraviti, Pokojo? Može li netko od vas pomoći Pokoju da oraspoloži Eli? Što treba reći? Pokojo, reci oprosti. Oprosti, Eli. Onda, Pokojo, kad malo bolje razmisliš, zar ne bi bilo bolje da si odmah rekao istinu? Bravo, Pokojo! Uvijek je bolje prijatelju reći istinu. Hurra za Pokoja! Bog, vidimo se uskoro!